Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas ovde u školi u Krvavcima, koja je samo pre nekoliko meseci izgledala sasvim drugačije, ali zahvaljujući programu švajcarske vlade i ministarstvu rudarstva i energetike, u okviru ovog projekta su sanirane tri osnovne škole i jedan vrtić i pri današnjem obilasku ove škole uverili smo se da su se stekli odlični uslovi za boravak dece i nastavnog osoblja. U trenutku kada se svi borimo sa energetskom krizom, veoma je važno reći da svaka ušteda energije nam je značajna, a ovde u ovoj školi sa energetskom sanacijom će ona biti višestruka u odnosu na prethodne godine. U okviru ovog projekta je sanirana fasada, urađena je spoljašnja izolacija i instaliran je kotao za grejanje. Svakako da ćemo pokušati da u narednom periodu sve naše seoske škole izgledaju ovako, jer je ovo zaista jedan sjajan primer i posvetit ćemo posebnu pažnju da sve te seoske škole upravo izgledaju ovako. Ono što želimo da u narednom periodu radimo zajedno sa svim meštanima svih seoskih mesnih zajednica je da pokušamo da idemo jedan korak napred i da unapredimo sve njihove uslove kako u školama, a tako i jednom zajedničkom analizom kojim ćemo napraviti po svim seoskim mesnim zajednicama u narednih nekoliko meseci i da ćemo zajedno sa roditeljima doneti jednu odluku da pokušamo da u budućnosti otvorimo i još seoskih vrtića, a prvi seoski vrtić koji će biti završen u sledeće godine je upravo vrtić u Karanu. Sve ovo što radimo, radimo da bismo postigli što bolje uslove našoj deci, kako u seoskim, znači mesnim zajednicama, a oni svakako za to zaslužuju i ne smiju i ne treba da se razlikuju od deci koji pohađaju gradske škole. Naša je dužnost i obaveza da u narednom periodu napravimo i obezbedimo što bolje uslove kako za njihovo odrastanje, tako i školovanje.